Dame i gospodo, otvaram 38. sednicu Odbora za administrativno-budžetska i mandatno-imunitetska pitanja. Koristim ovu priliku da svim kolegama čestitam novogodišnje i božićne praznike sa željom za ličnu i porodičnu sreću. Konstatujem da sednici prisustvuje 11 članova, odnosno zamenika članova odbora, tako da imamo kvorum za rad i za odlučivanje. Predlog dnevnog reda ste dobili. Stavljam na glasanje predloženi dnevni red onako kao što ste ga i dobili. Molim da se izjasnite. Zaključujem glasanje, za 9, glasalo 9, nije glasalo 3, ukupno 12. Konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio predloženi dnevni red. Pre prelaska na tačke dnevnog reda, molim vas da usvojimo zapisnik sa 36. sednice odbora. Da li ima nekih primedbi na zapisnik? Ukoliko nema, stavljam na glasanje zapisnik sa 36. sednice odbora. Zaključujem glasanje. Za 9, glasalo 9, nije glasalo 3, ukupno 12. Konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio zapisnik sa 36. sednice odbora. Prelazimo na rad po utvrđenom dnevnom redu. Prelazimo na prvu tačku dnevnog reda, to je razmatranje obaveštenja predsednika Narodne skupštine o izrečenim merama održavanja reda narodnim poslanicima Tatjani Macuri i Mariji Janjušević na 19. i 20. sednici Odbora za rad, socijalna pitanja, društvenu uključenost i smanjenje siromaštva. Dostavljeno vam je obaveštenje predsednika Narodne skupštine o merama koje su izrečene narodnim poslanicima na 19. i 20. sednici odbora za rad, socijalno pitanje, društvenu uključenost i smanjenje siromaštva. Uz obaveštenje je priložen i obrađen i tonski snimak sa tih sednica koji sa predlozima odluka o novčanim kaznama možete da vidite u sistemu e-parlamenta. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Evo Marija Mišić, član. Branka Stamenković, pa gospodin Mirčić. Hvala. Pa evo, prva tačka dnevnog reda, ponovo imamo izricanje novčanih kazni. Ovaj administrativni odbor praktično iznova ima samo jedne te iste tačke dnevnog reda na svakoj svojoj sednici. Ako nije novčano kažnjavanje opozicije, onda je nagrađivanje članova vladajuće većine duplim funkcijama, tako da tako i danas, evo, ceo dnevni red se vrti oko te dve stvari. Tu imamo vrlo jednu jasnu podelu unutar parlamenta na poslanike opozicije koji iznova, otkad radi ovaj saziv, od juna pretprošle godine, bivaju kažnjeni samo zato što pokušavaju da rade svoj posao. To jest da dobiju reč na koju inače imaju pravo. Jedna od ove dve kazne izrečena je i poslanici moje poslaničke grupe Dosta je bilo, Tatjani Macuri, na sednici odbora na kojoj se razmatrao izveštaj ministarstva i ona jednostavno nije uspela da od ministra dobije odgovore na pitanja koje je imala, jer je ministar došao nepripremljen, a predsedavajuća odbora je u odbrani tog ministra praktično izricala kazne i to opomene, tri opomene za redom, tako da koleginica Macura nije stigla ni da kaže šta je imala niti da dobije obrazloženja zašto je ona to u stvari kažnjena. To
To je samo jedan primer od mase primera koji imamo od kad radi ovaj saziv i po pravilu kažnjavaju se isključivo poslanici opozicije. Ja sam očajna kako izgleda i kako radi ova skupština. Vi znate da je meni ovo prvi mandat, ja sam ušla potpuno neopterećena nekim prethodnim praksama u ovaj parlament, držala sam se poslovnika, očekivala sam da sve to bude po poslovniku i moram reći da sam se strašno razočarala. To su mnogo loše vesti, pre svega za građane Srbije koji su nas ovde birali. Postoji velika podela po raznim osnovama na poslanike pozicije i opozicije. Parlament uopšte ne radi kako bi trebao da radi i ja za to odgovornim smatram isključivo predsednicu Narodne skupštine kojoj je posao da organizuje rad parlamenta tako da od tog rada građani koji su nas birali imaju koristi. Podsjetiću vas da Narodna skupština ima 4 funkcije. Predstavničku, jer nas ovde građani biraju da predstavljamo njihove interese, zakonodavnu, da te interese branimo prilikom donošenja zakona, izbornu, da izaberemo izvršnu vlast koja će da sprovodi te zakone koje smo doneli i kontrolnu, po meni najvažniju, možda zato što dolazim iz opozicije, a to je da kontrolišemo rad te izvršne vlasti. Iako je prirodno da u toj kontrolnoj funkciji opozicija vodi glavnu reč, nije samo opoziciji posao da kontroliše rad izvršne vlasti. Važna je stvar da tu kontrolu pre svega vrše poslanici iz vladajuće koalicije, koji su i izabrali tu izvršnu vlast. Ono što ja viđam u ovih godinu i po dana, to je da je rad Narodne skupštine u potpunosti podređen izvršnoj vlasti. Da se narodni poslanici vladajuće koalicije dobrovoljno podređuju toj izvršnoj vlasti i da izvršavaju slepo naloge izvršne vlasti. Da k od kontrolne funkcije niko od poslanika iz vladajuće koalicije niti smatra za ozbiljno, niti uopšte vrši. A kada opozicija pokušava da vrši taj deo kontrolne funkcije, opoziciji se isključuje mikrofon i opozicija se onemogućava da radi svoj posao. Pre godinu dana, bezmalo, pričala sam sa jednim vašim podpredsednikom iz koalicije vladajuće, prosto pokušavajući da shvatim zašto se Skupština vodi na ovakav način. On mi se požalio da je ovaj saziv težak. Ja se slažem, ovaj saziv ima mnogo glasniju opoziciju nego što je to bilo slučaj u prethodnom sazivu. Ali mu ja kažem, kolega, ja se slažem, ali to se ne rešava tako što kažnjavate poslanike opozicije. A on me pita, a kako da rešimo? Rešenje je vrlo jednostavno. Kolegijumi koje propisuje poslovnik, propisuje ih upravo zato da bi vlast i opozicija imali neki forum u kome će da nađu najmanji zajednički sadržalac kako bi Narodna skupština u interesu svih građana i onih koji su glasali za vladajuću većinu i onih koji su glasali za opoziciju mogla da funkcioniše i da radi. Mi smo od juna 2016. do danas imali 2 sastanka kolegijuma. Ja ne mogu da shvatim zašto je to tako. Poslovnik propisuje godišnji plan rada.
ništa od toga nismo dobili. Molim vas, dva su redovna zasedanja po 3 meseca, prolećno i jesenje, a 6 meseci nema zasedanja. Mi da imamo godišnji plan rada, ja bi trebala sad da znam šta u oktobru dolazi na dnevni red. Pa bih trebalo u ovaj januar i ovaj februar, kada nema zasedanja, da provedem proučavajući zakone koji će doći na dnevni red u oktobru, novembru i decembru, pišući amandmane, kvalitetno se pripremajući za to. Ne, mi sve dobijamo 2 dana pred zasedanje, sve je hitno, ko da smo u nekom vanrednom ili ratnom stanju, Bože me oprosti. I onda, kada vi provedete i po 2 noći ne spavajući nego pišući amandmane da bi stigli na vreme da predate u roku, po poslovniku, i dođete da ih branite, vama se isključuje mikrofon i uskraćuje reč. I onda opozicija ne valja. Pa ja shvatam da se vama ne sviđa činjenica da u ovom sazivu imate mnogo glasniju opoziciju nego što je to bio slučaj u prethodnom sazivu. Ali vi morate da prestanete više da kažnjavate poslanike opozicije, da se dozovete pameti, da kao vladajući, kao poslanici vladajući većine, pre svega utičete na predsednicu Narodne skupštine, koja dolazi iz vaših redova, koju ste vi izabrali, da počne da radi svoj posao kako treba, a ne da svaki problem koji se javi u funkcionisanju Narodne skupštine pokušava da reši represiju. Naravno da ću da glasam protiv ovog, dosledno, kao što sam i uvek glasala, jer ne verujem u kazne, ne verujem u opomene, ne verujem da demokratski dijalog u ovom parlamentu može ikakve koristi od ovoga imati. Hvala. Zahvaljujem se, gospođi Stamenković. Nisam vas prekidao, iako je najveći deo vašeg izlaganja bio izvan tačke dnevnog reda. Mislim da to dovoljno govori o tome da smo prilično tolerantni u vođenju sednica. Za reč se javio gospodin Milorad Mirčić. Izvolite. Očigledno da vreme potvrđuje da predlog Srpske radikalne stranke na početku ovog saziva bio je potpuno racionalan. A on se sastoji u tome da mora se menjati poslovnik. I vidite da smo mi sad u situaciji kao odbor da počnemo da raspravljamo o izrečenim kaznama koje su izrečene na radnim telima, na odborima. Prosto za neverovati. Mislim, nikad nije čovjek mogao im da razmišlja da će na radnim telima, na zasedanjima odbora da se izriču kazne, odnosno mere oduzimanja reči. Čak imate ovde u zapisniku da se oduzima reč narodnom poslaniku koji, da li iz znanja, neznanja ili nekog trećeg razloga, pitajući ministra ili predstavnika vlade, dolazi u situaciju da mu predsedavajući, odnosno predsednik, oduzima reč, izriče meru, ovde novčana kazna, i sa to realno se postavlja pitanje čemu uvodi ovo. Da li ćemo mi uopšte u budućnosti moći da računamo da će se moći neka rasprava voditi na svim odborima. Ima odbora koji su izuzetak. Naravno, ne treba prećutati, moje duboko ubeđenje je da u jednom trenutku je postojala opasnost da konkretno na ovome odboru započinje novo pravilo, a to je fizički nasrtaj poslanika na poslanika. I onda dolazimo u situaciju da umjesto da sprečavamo, da otklanjamo uzrok, a on se nalazi najvećim delom u poslovniku, koji je najgori akt koji reguliše rad parlamenta u istoriji parlamentarizma Srbije, donesen je posle petooktobarske euforije i on je služio za iživljavanje nad opozicijom, ali to potvrđuje i sadašnja garnitura koja je na vlasti, da je to najgori akt, da je to najgori poslovnik, ali ne prećuti i ne gubi
priliku da, ne ispušta priliku da napomene kako je to nešto što je donešeno za vreme ranije vlasti. Evo, mi smo maltene na pola ovog saziva, bez obzira koliko mi bili srpski radikali uporni, očigledno da ne postoji raspoloženje, ne postoji volja. A ona se ogleda i u sledeće. Bar da smo ovde sa odbora deklarativno uputili inicijativu da se pristupi promeni ili izradi novog poslovnika, što bi bila obaveza na početku zasedanja, ali bar deklarativno da smo rekli, evo, upućujemo neku inicijativu prema predsedniku Skupštine. Možemo mi, opozicioni poslanici, iz petnih žila da zapinjemo, da se trudimo da u javnosti pokrećemo, uslovno rečeno, tu inicijativu, ali bez podrške većine ne vredi. Ovde je zabrinjavajuće što čak predsednik odbora uzima sebi za pravo da prilikom rasprave kaže kolegi poslaniku da nije u temi, da nije pročitao materijal, da ne zna materiju. Znate, to je već neka faza koja je preti da zavlada kao opšte pravilo, a ako to bude pravilo da predsednici ili predsedavajući odbora, kao što to rade pojedini predsedavajući u Skupštini, daju sebi za pravo da kažu da poslanik nije u temi, da nije u materiji, da ne diskutuje o tački dnevnog reda, onda tu povratka nema. Svaki poslanik ima neotuđivo pravo da govori. O svakoj tački dnevnog reda poslanik govori ono što je stav njegove poslaničke grupe ili u krajnjem slučaju ono što on misli. A ovde imamo slučaj da predsednik odbora na primjeru više poslanika sprečava da govore, ukazujući na to da po njoj, po njenom mišljenju, oni nisu u temi, nisu pročitali dnevni red, nisu upoznati sa materijalom, to ne vodi ničemu. I onda imamo tri izrečene opomene, imamo čak i upozorenje poslaniku, konkretno Srpske radikalne stranke na tom odboru, da ne može da postavlja više puta jedno te isto pitanje. U situaciji kad ne dobijete jasan odgovor od predstavnika izvršne vlasti, pravo poslanika u sklopu raspoloživog vremena je da ga pita bezbroj puta, dok ne dobije odgovarajući informaciju. A ovde predsednik odbora skače, štiti svojim autoritetom, ako uopšte ima, štiti predstavnike izvršne vlasti. Naravno, ne mora da pripadnost jednoj istoj političkoj opciji da bude preovlađujuća kada se vodi odbor. Moje duboko ubeđenje je da je ovo iz prošle godine, ovi slučaje da su bili u sklopu jedne kampanje koju je sprovodila većina, a to je da na odborima dođe do usijanja atmosfere kako bi se u javnosti izašlo sa jednom činjenicom da gotovo nemoguće je da funkcioniše Skupština, evo počeli su i fizički obračuni, evo počeli su opstrukcije u radu odbora i neminovno je da se raspišu parlamentarni izbori. Možda je to bio način ili bolje rečeno razmišljanje kako bi se došlo do sveopšteg odobravanja u javnosti, ali uvek treba da se zapita onaj ko se služi sa ovakvim metodama do čega će to da dovede. Mi smo ovde imali na ovome odboru nemilu scenu. Govorio je poslanik kome je bilo izrečena pre toga kazna, udaljavanja, pa je na meni volšeban način taj čovek, odnosno taj poslanik došao na ovaj odbor, dobio reč sasvim regularno,
a onda fizički nasrnuo na kolegu poslanika. Da li je to neko manipulisao ili pokušao da manipuliše konkretno sa ovim kolegom poslanikom kako bi opravdao eventualno raspisivanje ponovnih izbora, vanrednih parlamentarnih izbora, to će uvek ostati nejasno. Ostaće kao jedna velika mrlja ovoga saziva. Za tu mrlju najveću odgovornost nose oni koji su na vlasti. Mislim da bi trebalo konačno pristupiti formiranju tima za izradu poslovnika i što pre uradite i taj deo posla koji se odnosi na promenu poslanika i donošenje novog poslanika, jer ovo ne vodi ničemu. Već kad se je počelo na odborima, to više ne može da se zaustavi. Ovde predsednik odbora, bez obzira koliko je njegovo znanje, kakve su njegove kompetencije, on počinje sebi da daje za pravo da oduzima reč, da udaljava, da izriče novčanu kaznu, a mi smo ovde da to potvrđujemo na neki način glasovima većine koja će uvek, ako ništa drugo, iz solidarnosti prema istomišljenicima, odnosno ljudima koji su iz iste partije, biti saučesnici u nečemu što može i tekako da utiče na dalji rad i funkcionisanje odbora, samim tim i na funkcionisanje parlamenta. Ako je metoda iscrpljivanja, pa vlast gleda koliko ćemo mi biti uporni u insistiranju da se donose novi poslovnik, onda ta metoda ne vredi, mi ćemo iz Srpske radikalne stranke na svakoj sednici kad budu ovakve ili slične tačke dnevnog reda insistirati, opominjati, ne zbog vas, nego zbog javnosti, da mora da se menja poslovnik. Glasat ćemo naravno kao i uvek protiv. Hvala. Zahvaljujem se kolegi Mirčiću, dužan sam samo kao predsednik ovog odbora da dam nekoliko napomena. Pre svega, vama su dostavljene stenografske beleške, imate ih i u sistemu e-parlamenta. Iz tih stenografskih beleški se vidi da je predsednica odbora za rad, socijalno pitanje, društvene uključenosti i smanjenje siromaštva po meni potpuno regularno i osnovano izrekla opomene. To je jedna stvar. Druga stvar, želim da skrenem pažnju kolegama narodnim poslanicima da se poslovnik podjednako primenjuje i na plenarnim sednicama kao i u radu odbora, tako da mislim da nema potrebe da se bilo ko čudi što su izrečene opomene na sednicama odbora, a što se tiče onoga što se desilo pre izvesnog vremena, gospodinu Bošku Obradoviću sam ja omogućio, odnosno dozvolio da prisustvuje sednici odbora, zato što sam protumačio poslovnik tako da on ima pravo da prisustvuje sednici odbora, ima pravo i da govori, ali ono što se kasnije desilo, to više nije bio govor, to nije više bilo iznošenje političkog mišljenja, to je bio pokušaj fizičkog napada. I na kraju, opet kao predsednik odbora, želim da vas razuverim da je bilo ko iz Srpske napredne stranke imao bilo kakvu ideju da se veštački stvori zategnuta situacija u parlamentu, ne bili se raspisali vanredni parlamentarni izbori. Kao što možete da vidite, uprkos te teške situacije, za koju vi kažete da smo odgovorni mi, vanrednih parlamentarnih izbora neće biti. I to je dokaz više da, uprkos jednoj, na momente, neću da kažem da je to uvek prisutno, ali na momente teškoj situaciji u parlamentu i na odborima, Narodna skupština može da radi, može da donosi zakone i može da obavlja sve one poslove koji su Ustavom definisani, ma koliko da se pojedine kolege, i tu ne želim da apostrofiram sve kolege, ma koliko da se pojedine kolege trude da blokiraju rad parlamenta primenom nekih metoda koji apsolutno nisu demokratske, koje apsolutno nisu u skladu sa poslovnikom, koje apsolutno nisu u skladu sa elementarnim vaspitanjem i nekom elementarnom građanskom kulturom. Da, naravno, gospodin Milorad Mirčić, replika.
A evo, gospodine Martinović, imamo stenogram ispred nas. Iz tog stenograma se vidi da je došlo do žučnije polemike, ali ne može se zaključiti šta je to opredelilo predsjednika konkretno odbora da pristupi ovakvim merama, da tri puta zaredom izrekne poslaniku opomenu, da oduzima reč, da unaprijed upozorava poslanike da nisu u temi, da nisu u materiji, ne vidim. Iz stenograma se to vidi. Žučnost rasprave se nije ugledalo u tome da je pretila opasnost da dođe do prekida rada odbora. Uvek imate, sami znate, sami predsedavate, uvek imate više mogućnosti. Možete da napravite pauzu. Imate čak i u situacijama kada ste fizički napadnuti, smirenost predsednika ili predsedavajućeg je veoma značajna. Ako vi podgrevate atmosferu tako što ćete kontrirati koristeći prednosti što ste na mestu predsednika i što imate tehniku koja može da uključi i isključi, onda je to pitanje vremena kada će i ti argumenti da nestanu. Što se tiče vanrednih izbora, nemojte nikad, vi ste bar čovek koji je u politici relativno dugo ili kratko kako god hoćete, nemojte nikad isključivati bilo kakvu mogućnost. Mogućnost vanrednih izbora uvek postoji. I ona će najverovatnije, po meni možda grešim, biti ove godine. Da li će biti zajedno sa Beogradskim ili će biti odvojeno, ali da ne polemišemo o tome. Znači, ne bih nikad isključivao tu mogućnost. Kakav je scenarij, možda nekad niste ni vi upoznati kao predsedavajući odbora ili bilo ko od kolega, to je nešto što je uobičajeno kada se takve odluke donose, kada se pravi takva jedna predstava, onda je uključen onaj ko treba da uradi taj posao, a ne vi koji treba da trpite to što on uradi. Hvala. Dobro, zahvaljujem se gospodinu Mirčiću, pošto ja nisam prognozer i ne znam da li će i kada biti vanrednih parlamentarnih izbora, kad ih bude, ja svim kolegama koji budu učestvovali na tim izborima želim puno sreće, želim im da ostvare što bolji politički rezultat, a do tada mi ćemo da radimo u ovom sastavu koji imamo. Za reč se javio gospodin Goran Ćirić, izvolite. I moje čestitke svim koleginicima i kolegama i svim prisutnima povodom svih ovih praznika koji su iza nas. Evo, krećemo sa radom u novoj godini, opet sa jednom temom koja je nešto što je prisutno već dugo u ovom parlamentu. Odmah ga kažem, ja ću glasati protiv ovog predloga izricanja mera i kazni pomenutim koleginicama, poslanicama. Više je razloga za to. Dakle, naravno da je ovo jedan od dokaza po ko zna koji put različitih aršina u primeni poslovnika u odnosu na poslanike opozicije i poslanike pozicije. I to je jednostavno dokazati prema broju izrečenih kazni i to jednostavna analiza i izveštaj sa ovog odbora mogu da pokažu upravo tu veliku razliku u broju izrečenih kazni poslanicima opozicije i poslanicima pozicije. Ja se ne slažem da će neki novi poslovnik u radu Skupštine promeniti ovo stanje ukoliko se ne promeni naša svest i pre svega pristup onih koji su najodgovorniji u ovoj Skupštini za vođenje Skupštine, pre svega u plenarnom delu, a vidimo da se ta atmosfera iz plenarnog prenosi i na odbore, a to je pre svega u toj spremnosti da se čuju drugačija mišljenja, da se čuju različita mišljenja i da se shvati kada nosite odgovornost i izvršne i zakonodavne vlasti, da je svakako dobro i da ćete biti uspešniji ukoliko imate dovoljno spremnosti da čujete ta različita mišljenja, različite predloge i da će na taj način i sama i izvršna i zakonodavna vlast biti uspešnija. Šta je još apsurdno u ovakvom predlogu po meni, u predlogu izricanja kazni sa odbora, čije puno ime Odbor za rad, socijalna pitanja, društvenu uključenost i smanjenje siromaštva. Društvenu uključenost, pored svega. Pa cilj tog odbora je upravo uključivanje ljudi u najveći deo procesa koji je važan za našu zemlju. I kada govorimo o uspehu jednog demokratskog društva, govorimo pre svega o našem investiranju u podizanju kapaciteta institucija, što na ovakav način ne radimo sa najvažnijom institucijom u zemlji, to je Narodna skupština Republike Srbije, i sa participacijom ili uključivanjem građana u donošenje odluka.
Mi ovde imamo apsurdnu stvar da su narodne poslanice koje su delegirane od strane onih koji su dali poverenje njihovim političkim opcijama, nisu u mogućnosti da budu uključene u predlaganje i donošenje nekih odluka upravo na odboru koji treba da omogućuje ovakvu uključenost građana u Srbiji. Dakle, i u tom smislu jedna, po meni, apsurdna odluka. Pozivam sve one koji vode odbore, pozivam, a mi smo iskazali svoj stav i pre svega prema predsednici Narodne skupštine, sa inicijativom za njenu smenu, upravo iz tih razloga, i mislim da je važno pomenuti, na kraju ću reći još jednom to, apsolutno protiv jednog ovakvog predloga, glasaću protiv ovog predloga za izricanje mera pomenutim poslanicama. Zahvaljujem se gospodinu Ćiriću, samo jedna mala napomena. Mislim da u tu opravdanost smene predsednice parlamenta treba pre svega da ubedite vaše kolege iz opozicije koje su zajedno sa vama potpisale taj predlog, pošto ste na jednom glasanju od preko 30 vas koji su potpisali tu inicijativu za stavljanje te tačke na dnevni red, glasalo je vas 13. Tako da ja mislim da ni vi sami u opoziciji niste načisto šta u stvari hoćete. Znači, najprej ubedite vaše kolege iz opozicije, pa ćemo onda da vidimo koliko ćete biti uspešni u tome da ubedite nas koji podržavamo rad predsednice Narodne skupštine. Marija Janjušević, izvolite. Zahvaljujem. Pre svega da čestitam na sinhronizovanom delovanju bivšim partijskim kolegama i prezentaciji veština i vrednosti koje ste nam ovde prezentovali, koje baštine vaše stranke. Što se tiče opomene koju sam ja dobila, ne znam koliko ste stigli da poslušate, predsedavajuća mi je izrekla opomenu, verujte mi na reč, zato što sam predložila da se Srbija ugleda na Mađarsku u pogledu porodičnog modela, u pogledu podrške, finansijske podrške porodicama sa decom. Mađarska izdvaja 4% BDP-a, a Srbija 0,4% i kod nas je to, nažalost, još uvek socijalna kategorija, dok se u Mađarskoj pomoć pruža svim porodicama sa decom, jer je to zaista onda jedna populaciona mera u pravom smislu reči. Predsedavajuća je na poslednje dve sednice zaista bila vidno nervozna. Do sada nismo imali slučaj da izriče opomene, a onda je na samo jednoj sednici izrekla 5 opomena. Od toga sve su bile poslanice opozicije, a Tatjana Macura je dobila 3 opomene, a da još nije stigla ni da izgovori sve do kraja. Mi smo nedavno mogli da se uverimo zbog čega je predsedavajuća bila nervozna. Ona je očekivala nagradu za svoje siledžijsko ponašanje koje Srpska napredna stranka obično pripisuje drugima, to je manir. Ona je dakle dala ostavku na mesto narodnog poslanika zbog odlaska na novu funkciju. Međutim, nije to osnovni razlog zbog kojeg je ona nagrađena, tolika tortura nad opozicionim poslanicama. Pravi razlog zbog kojeg je ona nagrađena, po mom dubokom uverenju, jeste amandman koji je uložila 2014. godine na predlog zakona o privremenom uređivanju isplate penzija, koji je omogućio da se pljačka penzionera nastavi i posle 2017. godine. Taj zakon predviđao je, tema je predsedavajuća koja je izrekla 6 opomena na jednoj sednici. I ako može, bez dobacivanja. Gospođo Janjušević, ja vas molim samo jednu stvar. U svu širinu koju sam spreman da pokažem na sednici ovog odbora, uz potpuno razumevanje vašeg prava da... Imam dobro. Vratit ćete mi vreme, pretpostavljam.
hoću, vratit ću. Pošto nemate strpljenja da mene jedinu saslušate ovde danas. A imam strpljenja, gospođo Janjušević, da vas slušam do uveče, ali zbog drugih članova odbora želim da vam skrenem pažnju da tačka dnevnog reda nije Vesna Rakonjac i nije njen amandman iz 2014. godine, nego je tačka dnevnog reda obaveštenje predsednika Narodne skupštine o izrečenim merama na sednicama resornog odbora 19. i 20. sednici. Ja vas molim da pričate o tome, a ne o tome šta se dešavalo 2014. godine. 2014. godine vi niste bili ni poslanik ovde u Narodnoj skupštini i mislim da nema potrebe da o tome govorite. Dakle, mi govorimo o onom što se dešava sada, pre nekoliko dana. Nagrada je stigla u ovoj godini, ali za 2014. tako da je to povezano. Mi pričamo o opomeni koju je izrekla gospođa Vesna Rakonjac. Dakle, ja jesam u temi i ja ću je svakako pokloniti za njen srećan put na novu funkciju amandman po kojem će se sećati svi na njeno delo, zašto je nagrađena i zašto je bila nervozna neposredno pre dobijanja te nagrade. A što se tiče rasprave sa vama, siledžijama iz Srpske napredne stranke, ja znam da to nije moguće, da polemiku nije moguće voditi, pa ću se, ovo sam morala sve da iznesem zbog građana, pa ću se sada, s obzirom da ste vidim, pripremili raspravu na nivou tipa seljak zeka i Platonova tetka, ja ipak povući i neću se valjati sa vama u tom vašem blatu. Zaista, ne želim. Frizura, ti se nije dovoljno videla. Nisam dovoljno inteligentan da odgovorim na ovako duboke reči. Za reč se javio gospodin Mirčić. Izvolite, gospodin Mirčić. Po kom osnovu on je potrošio vreme? Javio se po osnovu replike koju sam odao. Koleginice, što ste nestrpljivi? A što ste nestrpljivi? A vi ste meni sve simpatični i simpatični. Pa što ste nestrpljivi? Ja kad je vas gledao, ja ne znam, bio bi najuspešniji, najsrećniji čovek. Koje mere idete s tim komentarima? Šta je zabranjeno gledanje? Ja vam kažem najiskreniji. Gospodin Mirčić, molim vas da govorite o replici. Pa evo, hteo sam da kažem da sve aluzije na to da postoji neka koordiniranost između nas srpskih radikala i bilo kog od pripadnika vlasti ili opozicije je potpuno pogrešno. Ja sam iznao svoje lično mišljenje, jer sam čovek koji ima veliko iskustvo u parlamentu i nagledao sam se svakakvih predstava u svim mogućim režijama. Nagledao sam se kada je, recimo, Šutanovac zabranjivao poslanicima opozicije da prisustvuju odboru za bezbednost. Sa obrazloženjem ne može da prisustvuje zato što je pripadnik Socijalističke partije Srbije. I to sam gledao. Gledao sam kada se namerno izaziva incident kako bi vlast tog trenutka ostvarila neke svoje političke interese. I moje je pravo da sumnjam da i na odborima se koriste takve ličnosti. Ja ne može niko da me ubedi da čovek koristi miš tehniku da bi fizički ugrozio čoveka. Pa valjda postoji čaša sa vodom, valjda oprobane metode. Već ako je toliko skraćen u razmišljanjima i trpeljivosti, pa valjda je to oprobana metoda. Pa može i verbalno, ali koristi tehniku i tako što će se cinično govoriti pred kamerama da je miš skočio na narodnog poslanika. Naravno, odmah da se razumemo. Da smo mi radikali, to bi potpuno drugačije bilo. Jeste nešto rekli? Vi kad kažete, ja ne čujem. Tako da, te aluzije na račun da tu postoji neka koordinirast, možda i postoji u načinu razmišljanja između većine, da je krajnje drsko i bezobrazno.
fizički napadati kolegu poslanika, pogotovo kada ste oružje ili oruđe u tuđim rukama. Kako se zvao onaj Miro Rajko, onaj iz Čačka? Baralić. Njega su na odboru istukli. Pa onda su rekli da uopšte nije bilo tuče. I snimak ima, kamera snimila da su tukli čoveka, ali to tad bilo euforija. Tako da loše iskustva iz tog perioda su jednostavno opomena da se to više nikad ne desi. A da li je neko imao unapred ulogu, da li je za tu ulogu plaćen ili nije, to je u domenu nekih drugih sfera interesovanja, meni nije. A vi, koleginice, uvek ste mi bili i te kako dragi, kolegijalno uvek sa vama vodim polemiku, nemojte misliti da je nešto lično, govorim za koleginicu iz Dosta je bilo. Dobro, zahvaljujem se gospodinu Mirčiću. Gospođo Stamenković, vi po kom osnovu? Još mi je 2 minuta ostalo. Dobre, da. Izvolite. Pošto mi je zamereno da se nisam držala usko dnevnog reda, a zamereno i koleginici Janjušević, htela sam na to da se osvrnem. Ja ne vidim da sam bila nešto previše izvan tačke dnevnog reda. Jesam malo širu sliku gledala, ali u okviru tačke dnevnog reda. Samo sam, mislim, pošto je predsedavajući rekao da eto, on je i to dozvolio, samo sam htela da apelujem da se ta jedna, što ja smatram sasvim normalna rasprava u duhu demokratskog dijaloga, ne predstavlja kao, eto, činimo vam uslugu, nego bih htela da apelujem, prepoznajući činjenicu da u poslednje vreme imam svojih 10 minuta i ne isključuje mi se mikrofon kao što je to bio slučaj ranije, znači vidim neko poboljšanje u tom smislu, htela sam da apelujem da se napravi još jedno poboljšanje, a to je da se vrati tačka razno na zasedanjima ovog odbora, da bismo imali prostor da popričamo koju i oko nekih drugih stvari koje su šire od ovih tačaka dnevnog reda, pošto smo mi jedini odbor od svih skupštinskih odbora koji nemaju tačku razno, pa samim tim nemamo ni prostor da pokrenemo nešto što mi mislimo da je važno reći, što je svakako tema ovog odbora, i ja se nadam da će se to usvojiti i da ćemo imati tu praksu od narednog odbora, sve u duhu ove tolerancije na koju ukazuje predsedavajući, kako je on tolerantan i eto dozvoljava nam mimo teme da pričamo. Dajte vi nama tačku razno da mi imamo u okviru poslovnika da pričamo i o drugim stvarima. Hvala. Gospođo Stamenković, ja sam tačku razno ukinuo zato što je ona besmislena. Vi možete da se smete koliko hoćete. Tačka razno ima smisla na sastancima političkih stranaka, udruženja građana. Na sastancima odbora u Narodnoj skupštini tačka razno, po mom mišljenju, nema nikakvog smisla, zato što je nadležnost svakog odbora definisana poslovnikom. A narodni poslanik koji je član odbora ima u skladu sa poslovnikom pravo da predloži dopunu dnevnog reda. I ako se ta dopuna dnevnog reda usvoji, mi ćemo o njoj da raspravljamo i o njoj da glasamo. A tačka dnevnog reda koja se zove razno na sednici odbora Narodne skupštine nema nikakvog smisla, jer tačka razno ne postoji ni na plenarnoj sednici. Zamislite da na plenarnoj sednici postoji tačka razno. O čemu bi sve moglo da se priča i o čemu bi sve moglo da se vode diskusije? Da. Ti se, Milore, da sećaš onog čuvenog, prva tačka organizaciona pitanja, druga tačka razno. Tako da, to može u političkim strankama, to može u skupštinama stanara, u udruženje golubara. U Skupštini to ne može, nije predviđeno poslovnikom, besmisleno je, i ako ne može na plenarnoj sednici, ne vidim zašto može na sednicama odbora. Gospodine Ćiriću, vi ste se javili u okviru vremena koje vam je preostalo. Izvolite. Još koliko je vremena? Izvolite. Još 5 minuta imate.
Pa evo, pošto je ovo tačka dnevnog reda koja govori o posledicama i načinu vođenja ovih odbora, pre svega govorimo o verbalnom nasilju. I hteo sam da govorim zbog toga što sam čuo sada jednu relativizaciju i uz pokušaj humora da se opravdava eventualno i fizičko nasilje u kakvom god obliku sa preporukama da li bi to izgledalo na ovaj način polivanjem vodom ili gađanjem cipelama, pamtimo dosta toga i neke stvari su jednostavno nedozvoljive ni u kom smislu, pre svega odnosima među ljudima, a kamoli u institucijama. I ja želim da iskažem, naravno, svoje protivljenje, pre svega fizičkoj agresivnosti i nečemu što se pretvara u fizički napad sa koje god strane bio, a naravno i verbalnom nasilju, koje, siguran sam, pre svega proizvelo i ovakve međusobne sukobe i na samim odborima, i zbog toga želim da podignem glas protiv i jedne i druge vrste nasilja. Zbog toga i želim da glasam protiv i glasiću protiv ovakvog predloga, a naravno dovoljno pamtim i to da je 90. godina i Mihajlo Marković kao poslanik opozicije u tom trenutku dobio udarac i nokaut od jednog profesionalnog boksera i tadašnjeg poslanika. Vi dobro to pamtite, onako kako je bilo iznošenja poslanika iz Narodne skupštine u periodu 2000-2004. od polivanja vodom i bokalima, od gađanja cipelama, mislim da su to slike koje bi trebalo da pamtimo, ali koje ne bi trebalo više da gledamo u instituciji, i odgovornost svih nas je da upravo na takav način, sprečavajući i verbalno nasilje, sprečavamo da dođe i do tih fizičkih sukoba. Malo je vode bilo da opera Ante Šumić, a drugo, Goce Čomić je gađala slova, Gospodin Mirčiću, ja vas samo molim da ne polemišemo jedni sa drugima. Pa znam, ali ne mogu da vodim sednicu ako pričamo u glas. Gospođo Stamenković, vi ste se javili po kom osnovu? Replika. Kome? Ono što ste vi pričali kada ste mi odgovarali na tački razno. Pa ja sam samo dao objašnjenje zašto ne postoji tačka razno na sednici administrativnog odbora, ništa drugo. 30 sekundi imam da vam kažem nešto i ništa drugo. Hvala. Samo sam htjela da skrenem pažnju zbog građana da smo mi jedini odbor Narodne skupštine koji nema tačku razno, a imali smo je na početku u prvih nekoliko zasedanja i ona je ukinuta kada sam ja prvi put pod tačkom razno zinula da pitam nešto u vezi sa zahtevom za imunitet određenog narodnog poslanika. Znači, postoji potreba za tačkom razno, još jedno apelujem, nju svi prepoznaju u svim ostalim odborima, ima je na odboru za zdravlje i porodicu čiji sam član, ima je na svim ostalim odborima, nemojte se pozivati na to da nema mesta za nju na skupštinskim odborima. Hvala. Imam pravo da tumačim poslovnik kao predsednik odbora onako kako mislim da... Svako na svoj način. Dobro, gospođo Stamenković, ja znam da vi iz vaše poslaničke grupe se u sve razumete od Biblije do narodnog kuora, pomalo se razumete i u gatanje i u gledanje u zvezde. Ja nemam toliki stepen znanja i toliki stepen informisanosti o svim mogućim i nemogućim zemaljskim i vanzemaljskim pitanjima, ali vam kažem da po analogiji sa plenarnim sednicama na kojima nema tačke razno, nego postoje tačno definisane tačke dnevnog reda, isto tako treba da bude i na sednici odbora, jer se poslovnik podjednako primenjuje i na sednici odbora i na plenarnoj sednici Narodne skupštine. Jedan od metoda tumačenje i primene prava je metod po analogiji. Znači, kako se radi na sednicama plenarnim, tako bi trebalo da se radi i na sednicama odbora. Na kraju krajeva to je definisano i poslovnikom, da se poslovnik primenjuje podjednako na isti način i u radu plenarne sednice i u radu
svakog odbora, pri čemu ne ulazim u to zašto ostale kolege koji vode druge odbore smatraju da tački razno ima mesta na sednicama tih odbora. To je njihovo pravo, kao što je moje pravo da poslovnik protumačim tako da mislim da tačka razno ne može da bude deo dnevnog reda ovog odbora. Dobro, budući da smo završili sa diskusijama, pristupamo glasanju. Stavljam na glasanje predlog odluke o novčanoj kazni za Tatjanu Macuru u visini od 10% osnovne plate narodnog poslanika u iznosu od 6.829,78 dinara, jedna opomena izrečena na 19. sednici Odbora za rad, socijalna pitanja, društvene uključenosti i smanjenje siromaštva. Zaključujem glasanje. Za 9, protiv 2, glasalo 11, nije glasalo 1, ukupno 12. Konstatujem da je odbor većinom glasova doneo odluku o novčanoj kazni za gospođu Macuru. Stavljam na glasanje predlog odluke o novčanoj kazni za Tatjanu Macuru u visini od 20% osnovne plate narodnog poslanika u iznosu od 13.659,55 dinara, dve opomene izrečene na 20. sednici Odbora za rad, socijalno pitanje, društvene uključenosti i smanjenje siromaštva. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 9, protiv 3, glasalo 12, ukupno 12. Konstatujem da je odbor većinom glasova doneo odluku o novčanoj kazni za Tatjanu Macuru i stavljam na glasanje predlog odluke o novčanoj kazni za Mariju Janjušević u visini od 10% osnovne plate narodnog poslanika u iznosu od 6.829,78 dinara, jedna opomena izrečena na 19. sednici Odbora za rad, socijalno pitanje, društvene uključenosti i smanjenje siromaštva. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 9, protiv 3, glasalo 12, ukupno 12. Konstatujem da je odbor doneo odluku o novčanoj kazni za Mariju Janjušević. Prelazimo na drugu tačku dnevnog reda, razmatranje zahteva Aleksandra Čotrića, narodnog poslanika, za davanje mišljenja za vršenje druge javne funkcije. Kolega Čotrić je podneo zahtev za dobijanje pozitivnog mišljenja da uz vršenje funkcije narodnog poslanika obavlja i funkciju predstavnika državnog kapitala u Skupštini Jugoinspekt AD za kontrolu kvaliteta i kvantiteta roba Beograd, na koju ga je imenovala vlada rešenjem od 8. decembra 2017. godine, koje je dostavio u prilogu zahteva. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Gospođa Stamenković, izvolite. Hvala. Evo druge tačke dnevnog reda, moja omiljena tema, duple funkcije. Ja ne znam sad koji je po redu ovo zahtev za obavljanje druge javne funkcije koja je stigao na dnevni red ovog odbora, pošto ih već ima, već brojimo to u desetinama, pa sam se zabrojala, što je potpuno u suprotnosti sa zakonom o Agenciji za borbu protiv korupcije koja u članu 28 jasno stoji da to treba da budu izuzetni slučajevi, međutim mi smo toga naravno napravili pravilo, na to sam više hiljada puta do sad ukazivala. Sad bih malo o tome iz jednog drugog ugla, a to je, kao što smo pod tačkom 1 rekli da se opozicioni poslanici ovde kažnjavaju što rade svoj posao tako što im se oduzima određeni iznos od plate. Ove duple funkcije, to bi građani morali da znaju, jesu neka vrsta nagrade, novčane nagrade za poslanike vladajuće koalicije za dobro obavljen posao iz ugla izvršne vlasti, a to je potpuno podređivanje odlukama i zahtevima izvršne vlasti i potpuno zanemarivanje onog dela posla koji treba da obavljaju, to je da kontrolišu rad izvršne vlasti. Tako da mi imamo potpuno bizarnu situaciju u Skupštini,
da poslanici koji rade svoj posao i koji se trude da ne iznevere očekivanja građana da kontrolišu rad izvršne vlasti, bivaju kažnjeni, a narodni poslanici koji ne rade svoj posao dovoljno dobro, to jest uopšte ne kontroliše rad izvršne vlasti, već šta više, glasanjem na zvonce, aminuju sve što izvršna vlast u Narodnu skupštinu pošalje, e, oni bivaju novčano nagrađeni duplim funkcijama da bi svoja primanja negde obogatili. Ponovit ću ono što sam rekla i pod tačkom 1, a to je ja sam očajna u šta se izrodila ova skupština i kako ova skupština funkcioniše. Ova naša praksa veze sa teorijom nema. U teoriji upravo narodni poslanici iz vladajuće koalicije trebali bi da prednjače u kontroli rada izvršne vlasti. Ovo što imamo potpuno je obesmišljeno. Ja apelujem da se već jednom prestane sa dodeljivanjem ovih duplih funkcija, zato što stvaramo koruptivnu atmosferu u društvu. Izlažemo ljude situacijama da umesto da rade po savesti, rade onako kako se od njih zahteva, zato što im kao šargarepa pred nosom visi mogućnost druge funkcije kao nagrade ukoliko se povinuju izvršnoj vlasti. Pri tome, podsjećam da Zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije, koji od kad je donet ima eto tu nesrećno formulisanu rečenicu da izuzetno neko može da obavlja dve funkcije, odavno čeka na promenu. Još 2014. godine sama agencija napravila je model novog zakona. 2015. godine u jesen imali smo javnu raspravu o novom nacrtu zakona. U tom novom nacrtu zakona jasno piše da jedan funkcioner može da obavlja jednu javnu funkciju, da je kumulacija funkcija zabranjena, izričito zabranjena. Zašto taj zakon više od godinu dana stoji u fioci u nekom ministarstvu? Zašto ne dolazi u Narodnu skupštinu? Zašto ga ne usvajamo? Ne bismo li prekinuli ovu sumanutu praksu duplih funkcija? Gospodo narodni poslanici, kolege moje iz vladajuće koalicije, vi kontrolišete i rad izvršne vlasti. Vi treba da uputite pitanje ministarki pravde zašto to ne šalje, taj nacrt više od godinu dana ne šalje u Narodnu skupštinu. Treba to da uradim i ja, naravno, ali ja sam poslanik opozicije, mene neće da posluša. Vas će da posluša zato što ste je vi većinom svojih glasova izabrali na tu funkciju. To su pitanja koja moraju da se postave. Da je tačke razno, ja bi ga odavno već postavila, ali kao što rekoh, ja ne znam, moram sa kolegom Lakitićem da popričam iz Odbora za zdravlje i porodicu, on očigledno čovek pogrešno tumači poslovnik, od njega tačka razno ima. Možda i vi s njim da porazgovarate da i on ukine. Hvala. Gospođo Stamenković, vi kao narodni poslanik, pošto očigledno nemate dovoljno saznanja o tome koja prava imate kao narodni poslanik, dakle vi kao narodni poslanik, vi kao gospođa Branka Stamenković, dakle kao pojedinac, to je individualno pravo narodnog poslanika, možete da predložite bilo koji zakon, izuzev zakona o budžetu,
za koji je Ustavom definisano da ga može isključivo predložiti Vlada Republike Srbije. Znači, kao narodni poslanik možete da predložite bilo koji zakon, pa i novi zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije. Nemam pojma da li u nekim fiokama nešto stoji ili ne stoji, to sam sad prvi put čuo od vas. Ne znam zašto bi pitao ministarku pravde šta je s tim nacrtom zakona. Ta veza mi nije do kraja jasna. Ono što želim da kažem kao narodni poslanik, to je da smo se mi od Agencije za borbu protiv korupcije u nekom proteklom periodu, ne mislim na ovaj postojeći sastav agencije, ali na onaj prethodni i onaj pre njega, naslušali svega i svačega. Svakoga dana je na raznim televizijama profesor na Fakultetu političkih nauka Zoran Stojiljković, ako se ne varam, koji je bio predsednik odbora, besomučno govorio o tome kako su ovi na vlasti ovakvi ili onakvi i vrše jednu, dve, tri funkcije, a on čovek bio i profesor univerziteta i predsednik odbora Agencije za borbu protiv korupcije i vođa, predsednik nekog organa u sindikatu Nezavisnost, sve plaćene funkcije, sve funkcije koje su, da kažem, bile lukrativne prirode, ali je zato solio pamet svima redom, narodnim poslanicima, ministrima, kako smo mi, ne znam nija šta, otimamo od naroda, krademo, varamo i tako dalje, pri čemu narodni poslanici ruku na srce imaju relativno skromna primanja. U odnosu na dotičnog gospodina, ja mislim da imaju sigurno dva ili tri puta manja primanja. Ali to njega i njegove kolege nije sprečavalo da stalno napadaju narodne poslanike, ponekad i ministra, ali pre svega narodne poslanike, da smo mi ovde kao nešto mnogo korumpirani, mi se bavimo, pite Boga, kakvim nezakonitim radnjama, a on je čovek u jednom momentu, evo ja sam izbrojao, imao tri funkcije i tri plaćena posla. E sad, ako će takvi da nam drže lekcije, ja lekcije od takvih ne prihvatam. A vi kao narodni poslanik imate pravo da predložite novi zakon o Agenciji za borbu protiv korupcije i da sve svoje ideje o tome šta poslanik može, a šta ne može i koje su nadležnosti Agencije za borbu protiv korupcije, da to lepo definišete u vašem predlogu zakona, da to će ući u proceduru Narodne skupštine i možda ćemo jednog dana o tome i da raspravljamo. Dakle, nemamo mi potrebe bilo koga da pitamo. Vi kao narodni poslanik takođe možete da imate pravo zakonodavne inicijative, to vam Ustav garantuje. Prema tome, pustite vi ministarku pravde i vladu i sve ostale. Vi kao Branka Stamenković možete lepo da napišete novi predlog zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije i da sve vaše ideje vezano za to iznesete u vašem predlogu zakona i verujte mi, ja ću sa zadovoljstvom da ga pročitam i ubeđen sam da ću iz tog vašeg predloga zakona da naučim mnogo toga o tome kako treba da se vodi borba protiv korupcije. Gospođo Stamenković, vi ste se javili po kom osnovu? Po osnovu, imam još 5 minuta. Hvala. Molim vas, predsedavajući, kolegijalno vas molim, nemojte mi držati predavanja o tome šta ja kao poslanik mogu, a šta ne mogu da uradim. Ja to vrlo dobro znam. Ja mogu da podnesem predlog zakona novog o Agenciji za borbu protiv korupcije, ali ja mislim da ova država i društvo će imati mnogo veće koristi ukoliko to uradite vi. To jest, ukoliko ono što je izvršna vlast već pre više od godinu dana pripremila već i što je već prošlo javnu raspravu, što nije idealno, ja sam taj nacrt čitala, ali ako ništa drugo, u tom nacrtu zakona više nema kumulacije javnih funkcija, ona je potpuno zabranjena. Veću težinu će imati i veće šanse da bude usvojen zakon koji potiče od onih koji imaju
većinu u Skupštini, nego zakon koji potiče od opozicije. Molim vas, za ovih godinu i po dana, koliko je zakonskih predloga opozicije, a ima ih jako mnogo, uopšte došlo na dnevni red da se o njima raspravlja u Skupštini? Nula. Znači, nula zakona. Znači, vi meni sad praktično kažete, koleginice Stamenković, ponesite vi predlog zakona, pošto tako ćemo najlakše da vas skinemo s dnevnog reda, jer svejedno to nema šanse nikada da dođe na dnevni red, a mi što se nas tiče, mi ćemo da odugovlačimo koliko god možemo sa donošenjem novog zakona Agenciji za borbu protiv korupcije, kao što odugovlačimo od 2013. 14. od kad se prvi put počelo o tome pričati, zato što su nam srcu drage i mile duple funkcije i razvlačit ćemo to što duže, jer i sami znamo da kad bi taj novi zakon došao na dnevni red i bio usvojen, ne bi više mogli da nagrađujemo poslušne poslanike koji ne kontrolišu rad izvršne vlasti, već se povinuju njihovim zakonima uz pomoć tih duplih funkcija. Hvala. Ako možete vreme da mi isključite. Možete vam još. Nemojte da se uzbuđujete, gospođo Stamenković, vaš predsednik Udruženja građana Dosta je bilo, u jednom momentu imao je 17 funkcija. Kad ga neko stigne, ja ću da mu čestitam. Ali taj rekord je zaista teško boriti. Za reč se javio gospodin Marijan Rističević. Zahvaljujem. S obzirom da moja grupa, koliko ja znam, u 17 firmi nema člana odbora. A mogu ja, mogu. Izvolite, gospodin Rističević. Koleginica me podstakla, nisam mislio da se javim, s obzirom da mi ovde nemamo prisutnog člana odbora kao poslanička grupa. Naravno da ću ja da podržim ovaj zahtev gospodina Čotrića. Po meni to je bolje da to znamo, nego da recimo od svojih partija po znacima navoda dobijemo 800.000 dinara i onda držimo predavanje o moralu. Dakle, uzmete od političke stranke po znacima navoda koja je registrovana kao udruženje građana i onda na dirljiv način pričate o Agenciji za borbu protiv korupcije. Mi koji imamo registrovane političke stranke, ovde ima kolega iz raznih političkih stranaka, znamo koje su naše obaveze i koje su kazne kojima podležemo kao predstavnici političkih stranaka i kao političke stranke ukoliko izvršimo neki prekršaj iz domena finansiranja političke organizacije. To sa udruženjima građana nije slučaj. Posebno je opasno što je udruženjima građana, za razliku od političkih stranaka, dozvoljeno finansiranje iz inostranstva. Ja se sećam te 2010. godine, kada je bila čuvena preregistracija političkih stranaka, što je meni veoma teško palo, jer ja imam manju političku stranku, čiji sam pripadnik, pa smo morali to da preregistrujemo sa 10.000 potpisa na određen način izvršena seča, posebno tih manjih političkih stranaka, za koje ja mislim da su mnoge bile zlata vredne, ali posle ti isti ljudi, gotovo, uz ove dopune, su počeli da osnivaju neke političke pokrete koji se registruju, recimo, u Agenciji za privredni registar. Registrujete neku organizaciju, nazovete to pokretom. Ne morate da podnosite nikakve izveštaje Agenciji za borbu protiv korupcije, već to možete onako. Imate onako političku stranku, paralelnu političku stranku, koja nije politička stranka, ali eto, jeste neki pokret, pa kao je to politička stranka, pa imate Borka, Janka, tamo nekog čudnog lika ovako, znaš, koji ima 15 funkcija, i na kraju ustanovite da tu ima i nepotizma. Recimo da određeni poslanici imaju u Agenciji za borbu protiv korupcije rodbinske veze. Eto, uske rodbinske veze, pa recimo majka kontroliše ćerku. I to nije nikakav konflikt interesa, ja ne vidim da ovde Čotić ima neki konflikt interesa te vrste, a recimo u toj Agenciji za borbu protiv korupcije radi gospođa čija ćerka narodni poslanik. Kaže, to nije nikakav konflikt. Zato bih ja podržao tu izmenu zakona, ukoliko je to moguće, ja vidim da tu ima nekih veza, pa da se eliminiše i ta veza rodbinske vrste, da se ne može
onda možete zamisliti kako se kontroliše politički lider udruženja građana registrovanog u tamo nekoj agenciji za privredne registre, koja ne podleže nekoj kontroli, kako se sve to kontroliše, njegova imovina, ukoliko ja imam nekoga koga mi on stavio na listu. Onda je to gotovo. I još kad imamo dva člana u savetu za borbu protiv korupcije, onda vidimo da određene političke stranke koje su u stvari registrovane kao udruženja nevladine organizacije, se postavlja pitanje, ja to često kažem antivladine, ali da uzmemo da su nevladine, postavlja se pitanje šta ako pobedu na izborima? Jesu onda nevladine, nisu vladine. Tako da kod nas sve to je iskrenuto, zato bi ja podržao ovu inicijativu da mi to uzmemo, taj zakon o borbi protiv korupcije u agenciji i tako dalje, da to malo pročešljamo, da pojačamo to, pa da vidimo to pitanje morala, dvojno pitanje, onako, da vidimo koje je u principu moralno što se tiče Čotrića, sve nam je jasno. Ali ovo drugo što je skriveno oko same agencije, ljudi koji tamo rade, političke stranke koje nisu političke stranke, nego su udruženja, mogućnost finansiranja iz inostranstva, dakle, to na određen način utiče na političke prilike u zemlji, evo kolega Mirčić će se složiti, i dovodi nas koji imamo registrovane političke stranke u vrlo neravnopravan položaj, pre svega zbog samog prikupljanja, troškova prilikom prikupljanja, podnošenja izveštaja, nemogućnosti finansiranja spolja, dakle, mi koji smo apsolutno nekako u tim zakonima kontrolisani, ne možemo lako da pređemo preko toga da neki jednostavno tako budu izuzeti od te kontrole koja je veoma značajna, veoma značajna u ovom društvu. Zato bi ja podržao ovo Čotrićevo, sve je jasno, Agencija za borbu protiv korupcije posle ovog može to da mu ospori, ova odluka ništa ne znači, prema tome makar nam je vidljiva, a ovo što do sad nije vidljivo, o čemu sam ja govorio, to ostaje da rešavamo u tamo nekom zakonu koji, ako bude ovih mojih ideja u tom zakonu, neće biti na korist oni koji su ovde prosipali neke moralne piče. Hvala. Zahvaljujem se gospodinu Vističeviću, budući da se više niko ne javlja za reč. Zaključujem diskusiju i predlažem da kolegi Čotriću damo pozitivno mišljenje iz člana 28 zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Za 10, protiv 1, glasalo 11, ukupno 11. Konstatujem da je odbor dao pozitivno mišljenje Aleksandru Čotriću. Prelazimo na treću tačku dnevnog reda. Samo jedna mala napomena, o ovoj tački nećemo glasati u smislu usvajanja ovog izveštaja. Ovo je više jedna informacija iz koje se vidi da je eparhija Raško-Prizrenska upotrebila novac iz Fonda solidarnosti za kupovinu određenih životnih namirnica. Dakle, treća tačka dnevnog reda je izveštaj eparhijskog upravnog odbora eparhije Raško-Prizrenske. Upravni odbor eparhije Raško-Prizrenske nam je dostavio izveštaj o pravdanju sredstava koja je odbor u dva navrata, 28. decembra 2016. godine i 8. juna 2017. godine, iz sredstava Fonda solidarnosti uplatio kao pomoć narodnim kuhinjama na Kosovu i Metohiji u ukupnom iznosu od 218.768 dinara. Obavešteni smo da je novac upotrebljen za kupovinu 880 kg pasulja, o čemu je dostavljen račun, a priložene su i fotografije koje možete videti u e-parlamentu. Dakle, o ovome nećemo glasati, ali ako neko želi da diskutuje, izvolite. Gospođa Stamenković, izvolite. Hvala. U ovom izveštaju vidimo da je nekih 218.000 dinara otprilike, koliko je u prvoj polovini 2017. prikupljeno od novčanog kažnjavanja poslanika opozicije odlukom ovog odbora, prosleđeno na Kosovo i Metohiju za finansiranje rada narodnih kuhinja, i lepo je od njih što nas obaveštavaju šta je sa tim novcem urađeno,
u izveštaju stoji da je za tih 218.000 dinara kupljeno 880 grama pasulja. Izvinjavam se, kilograma, moja greška, lapsus je u pitanju, verujte, nisam žela da obmanem nikog. 880 kilograma pasulja. Moja osnovna reakcija kad sam videla ovaj izveštaj je glasila: teško gladnom narodu koje hranimo od novčanih kazni narodnih poslanika. Osnovno pitanje koje ovde se postavlja je: a zašto je narod gladan? Nas je taj gladni narod ovde izabrao da se postaramo da u ovoj državi krene neki privredni rast, koji će da otvori neka radna mesta, gde će oni moći da se zaposle, pa da onda od sobstvenog rada sami sebe i svoje porodice hrane. Nažalost, kao što sam i pod prve dve tačke već obrazložila, ova Narodna skupština uopšte ne funkcioniše na taj način i nije joj glavni cilj to da se postaramo da ljudi od svog rada mogu da žive, nego se, eto, finansiraju narodne kuhinje zato što smo izneverili svi zajedno očekivanja gladnog naroda. Meni stvarno nije jasno zašto predstavnici vladajuće koalicije, kad su već dogovarali tu koaliciju sa Ramušom Haradinajem na Kosovu i Metohiji, nisu dogovorili makar da se napravi gladan narod. Tačka dnevnog reda je izveštaj eparhijskog upravnog odbora eparhije Raško-Prizrenske. Tačka dnevnog reda nisu vaše aluzije o Ramušu Haradinaju, o Hašimu Tačiju i o bilo kome drugom. Ne znam gde ste vi bili 1998. i 99. godine. Predsednik moje stranke je bio u vladi koja je branila Saveznu Republiku Jugoslaviju od tih istih Haradinaja, Tačija i NATO pakta. Prema tome, nemojte mi držati predavanja o tome na jedan krajnje licemeran način, kao eto vi sad sa Haradinajem i tako dalje. Albanci na Kosovu i Metohiji imaju pravo da glasaju za koga oni hoće. I to ne možemo da im osporimo ni vi ni ja. A srpski narod na Kosovu i Metohiji, koji se svakoga dana suočava sa pitanjima da li će sutra da osvane živ i šta će biti sa njegovom imovinom i sa njegovom decom, nalazio se pred dve užasno teške alternative: da bude deo sistema, što je teško, što nosi sa sobom niz problema, ili da bude potpuno van sistema privremenih institucija na Kosovu i Metohiji. I kad se opredelio da bude, jer je smatrao da je to bolji način da sačuva ne samo svoje živote, svoju imovinu, nego da sačuva elemente državnosti države Srbije na Kosovu i Metohiji, vi koristite svaku moguću priliku, pa i evo sad ovaj krajnje dobronamerni izveštaj Upravnog odbora eparhije Raško-Prizrenske, da nam držite lekcije o tome kako smo navodno mi ti Srpske napredne stranke koji nešto muljamo sa Haradinajem, Tačijem i tako dalje. Nemojte to da radite. Imajte vi vašu, ako uopšte imate bilo kakvu politiku kada je u pitanju Kosovo i Metohija, ali da prebacujete bilo kome iz Srpske napredne stranke da radi nešto što je suprotno Ustavu Srbije na Kosovo i Metohiji, to ja na ovom odboru jednostavno ne mogu da dozvolim. Ne možete vi o svakoj tački dnevnog reda da pričate šta vama padne na pamet. Možete da govorite o tački dnevnog reda. Tačka dnevnog reda je izveštaj eparhijskog upravnog odbora eparhije Raško-Prizrenske, iz kojeg se vidi da su ljudi kupili 880 kilograma pasulja od novca koji je dobijen iz Fonda solidarnosti. O tome možete da pričate. A o Ramušu Haradinaju, o Tačiju i o svima ostalima možete da pričate na vašim tribinama. Ja se u to ne mešam, ali na sednicama administrativnog odbora ne možete, jer to nije tačka dnevnog
dnevnog reda. Znači, ako hoćete da nastavite da govorite o izveštaju eparhije, Raško-Prizrenske, izvolite, ako nećete, daću reč drugom kolegi. Hoćete da govorite o tački dnevnog reda? Dobro. Za reč se javio gospodin Mirčić, izvolite. Pa mislim da bi trebali da glasamo o ovome izveštaju iz prostog razloga da radi se ovde o ovoj finansijski izveštaj, a odbor je sredstva koja se biraju od na ime kazni koja je izrečena poslanicima, uputio jednim delom, preusmerio ta sredstva u ovu eparhiju. I dobro je to što je predstavnik eparhije poslao ovaj izveštaj, insistiram na kraju krajeva da se izjasnimo o ovome izveštaju, zato što on mora čovek da ima pokriće, oni moraju da imaju pokriće u utrošenim sredstvima, odnosno da li odbor na neki način odobrava ili ne odobrava utrošak ovih sredstava. Iz tog razloga moramo da glasamo. Što se tiče same tematike, nezahvalno je u svakom slučaju raspravljati o ovome, zato što se ovde s jedne strane radi o prekoj potrebi ljudi koji su dole na Kosovu i Metohiji, da osnovnu svoju egzistenciju rešavaju, nažalost, i na ovakav način, a s druge strane ima i ta dimenzija gde ova sredstva se ostvaruju tako što kolega kolegi zavlači ruku u džep i uzima mu pare, pa pospešuje tu narodnu kuhinju. I zbog toga je veoma, veoma nezahvalno pogotovo politizovati ovakvu jednu temu. Mislim da bi bolje bilo da smo kao poslanici pokrenuli jednu humanitarnu akciju da dnevnicu ili tako nešto slično damo, ustupimo narodnoj kuhinji onima koje je potrebno pre svega na Kosovu i Metohiji. Tragično je to što narodne kuhinje sve prisutnije su i prisutnije, ali moramo u ovom trenutku ipak da sačuvamo neki nivo kada je u pitanju rasprava. Ponovo kažem, u ime Srpske radikalne stranke insistiram da se glasa o ovom izveštaju. Dobro, zahvaljujem se gospodinu Mirčiću. Samo jedna kratka napomena. Dakle, Upravni odbor eparhije Raško-Prizrenske je dostavio ovaj izveštaj administrativnom odboru. Oni ljudi nisu insistirali da se o tome glasa. Ovo su nam dostavili prosto da bismo se mi uverili da su oni sredstva upotrebili za one namene za koja su ona i namenjena, ali ja ne vidim ništa sporno u tome da prihvatimo predlog gospodina Mirčića i da formalno glasamo o ovom izveštaju. Da, u redu, glasat ćemo o ovom izveštaju. Oni ljudi nisu tražili da se o tome glasa, ali ne vidim da tu postoji bilo kakav problem iako ovome glasamo. Da li se još neko javi za reč? Gospođa Stamenković, izvolite. Ne. Hvala. Ja sam samo htela da pitam kako je moguće da smo samo sad dobili izveštaj? Znači, sad me kolega Mirčić me je praktično podstakao da razmišljam na taj način. Ja ne znam, za ovih godina i po dana, na 6 meseci mi odlučujemo kome tu donaciju iz Fonda solidarnosti uplaćujemo. Znači, imamo prvo za drugu polovinu 2016. smo neke novce donirali, pa za prvu polovinu 2017. to je ovo sad, i nešto smo i krajem 2017. isto odlučili i negde novce poslali. Znači, nama fale dva izveštaja. Bilo bi lepo da svaki put dobijemo izveštaj. Meni, mislim, pa ne, kolega Mirčiću, vi ste tražili da, rekli ste i to, finansijski izveštaj. Znači, bilo bi lepo da svaki put to imamo. Meni nekako čudno da to imamo samo sad, kad negde otprilike treba opravdati silne kazne koje se izriču opozicionim poslanicima. Da se to ne bi tako percipiralo u javnosti i da ne bi to padalo ljudima na pamet, ko što je meni palo na pamet, iskreno vam kažem, jer ranije nisam nikakve izveštaje videla, bilo bi dobro da to postane praksa, da to imamo svaki put. Znači, na 6 meseci mi novce negde uplatimo, ne neophodno da bi mi proveravali način na koji je to utrošeno,
nego ako smo već donirali, ja recimo evo volim da znam, ja baš me zanimalo i sad mi je lepo da znam da je od silnih kazni opozicije, pričemu vi znate da moja poslanička grupa u tome prednjači, ajde neka uteha, 880 grama pasulja, kilograma pasulja, izvinjavam se, ne znam šta mi je danas, za narodne kuhinje na Kosovu i Metohiji. Prosto je lepo imati tu informaciju. Jel bi mogli to da napravimo da bude praksa? Eto, čisto apel i sugestija. Hvala. Dakle, mi smo u dva navrata doneli odluku da sredstva iz Fonda solidarnosti uputimo eparhiji Raško-Prizrenskoj za finansiranje narodnih kuhinja. To smo uradili 28. decembra 2016. godine i 8. juna 2017. godine. I doduše to smo uradili 29. decembra 2017. godine, ali kako da vam kažem, od toga je prošlo svega, nije prošlo ni 20 dana, dakle ljudi nisu jednostavno bili u mogućnosti da nam sastave izveštaj o tome, ali za ona sredstva za koja smo im uputili, odnosno ona sredstva koja smo im uputili 28. decembra 2016. i 8. juna, oni su to ljudi opravdali. Ali nije bilo na dnevnom redu za 2016. Nismo o tome raspravili. Pa nismo raspravljali zato što su ljudi izveštaj sastavili tako da su obuhvatili našu uplatu od 28. decembra i našu uplatu od 8. juna 2017. godine i te dve uplate su objedinili u jedan izveštaj. I ja mislim da je ovo jedna dobra praksa i da je ovo korektno, krajnje korektno od eparhije Raško-Prizrenske, što je uputila izveštaj i ponavljam još jedan put, gospođo Stamenković, zaista nema potrebe da sad budemo degutantni, ovde je reč o jednoj, malo je reći, humanitarnoj stvari. Dakle, oni su ljudi u jednom izveštaju objedinili dve naše uplate od 28. decembra 2016. i od 8. juna 2017. godine. Verovatno ćemo o tome biti obavešteni i povodom naše uplate, odnosno naše odluke od 29. decembra 2017. godine, ali prosto verovatno će to biti na nekoj od narednih sednica administrativnog odbora. Po kom osnovu se javljate, gospođo Stamenković? Da odgovorim samo... Na šta da odgovorite? Pa sve sam odgovorio. Pa sve sam odgovorio, gospođo Stamenković, mislim, nemojte sad da idete u krajnost. Pa sad, znate, Vuk Karadžić je svojevremeno imao onaj utuk na utuk na sitnice jezikoslovne. To je bilo u 19. veku povodom reforme srpskog jezika. Ali ovo je sad sednica administrativnog odbora, da ne idemo baš previše u literaturu. Dobro, evo ja prihvatam sugestiju kolege Mirčića i stavljam na glasanje izveštaj eparhijskog... Dakle, stavljam na glasanje izveštaj eparhijskog upravnog odbora eparhije Raško-Prizrenske vezano za pravdanje sredstava iz Fonda solidarnosti koje su uplaćene kao pomoć narodnim kuhinjama na Kosovu i Metohiji. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje za 9, glasalo 9, nije glasao 1, ukupno 10. Konstatujem da je odbor većinom glasova usvojio izveštaj eparhijskog upravnog odbora eparhije Raško-Prizrenske. Budući da smo završili sa svim tačkama dnevnog reda, zaključujem 38. sednicu odbora i zahvaljujem se svim kolegama na učešću i radu.